Ozila, da nisam imala ni 2 sata da se sredim, niti da dođem. Ja sam tek nakon nedelju dana shvatila gde se nalazim, ali... Bože moj. Ali... Ja, ali moram da ušite da se sad četimo onoga što smo rekli, pomenuli u subotu. Rekla si kao, nemojte se drugari, ne znam, neko je kukao da želi da izađe. Da li je bila Teodora u pitanju? Da. I Nena. I onda si ti rekla za drugari. Znate da obično svako ko izađe posle 2 dana kuka da želi da se vrati? Meni je iskreno drago, ja sam čak i napisala pismo da mi je to najljepši božetni poklon što sam napustila zadrugu i što sam sa svojom porodicom, prijateljima. Ali još nije prošlo 2 dana. Još nije prošlo 2 dana, tako je. Da li imate nešto da pitate, odnosno što želite da pitate i Jelenu i Anđelu? Nemam ništa protiv, iako to nije odlika džentlmena. Kao si večeras blažen među ženama. Hvalite mi, znate, mesec dana i onda imam svašta nešto i da kažem i da pitam, nadam se da... A da uđeš ti u Jelenu? Ja, vi ste divni. Ja ne bi, ja tamo mogu. Kad pogledam tebe, vidim da mi tamo definitivno nije mesto, ja nemam. Niti imam živaca, niti... Ja mi imam živaca za mene. Ne, nego da se borim kao ti. Konkretno tebi ću ja postavim pitanje. Sve sam gledao negde izbacivanje i tačnije tvoj neki okršaj koji je bio i sa Anđelom i sa njenom mamom. Šta te inspiriše da toliko napadaš Anđelu, iako zna... Anđel. Bio tata. Tato, da. Iako Anđela nije neko ko će da se konfrontira i da uđe s tobom u klinč, znam da tebe inspiriše svađa sa nekim i ta neki intelektualni dvoboj, da tako kažem. Anđela je devojka koja sve vreme povlači, a tebe je počelo jako da privlači to da napadaš nekog ko ti ne odgovara. Ne, ali si možda preskočio deo gde je bio njen otac koji je prosto zastupao. Ali njen otac nije tu. Bio je tu. Biologički, prosto me porazilo. Ne daj Bože, su takvi svi očevi da onda, ako sam ja već takva koja navodno napada nekoga, zar bi ti ostavio svoju čerku sutra ili ja moje dete ne bih ostavila, ako je već preko puta osoba koja, kako ti kažeš, napada i osobe koje se... Ali ako već vidiš, sa druge strane, neko, nazovimo ga po navodnicima, suparnika. Pa ne, on je mene prozvao. Ko ti ne odgovara, ne. Za Božić, kako ja pričam iza moj rečnik. Onda sam ja rekao u redu moj rečnika kako se vaša čerka oblači. I onda sam ja prosto, ja ne dam na sebi, Ivane, ti to znaš. Ne, ja znam, ali Anđelo je neko ko tebi definitivno niti ti odgovara na prozivke. Znam, ali ja kažem, započen njen otac, pa se prosto napustio i onda sam ja to, što sam bila nedorečena, prosto rekla Anđela. Ali večeras ti reč nije rekla, a ti opet napadaš. A nisam, kako, pohvalila sam, rekla sam, evo, poslušao me, bukla je dugačko haljeno, na drugi dan Božić. Ti ja se dovoljno dugo znamo da to što si ti rekla, definitivno nije pohvala. Pošto je učenje ipak na Božić bila polugola, a njen otac mi je rekao, vidi kakav je tvoj rečnik za Božić. I kao, a nisi ti takva, vozio sam te. Šta to znači nisi ti takva? Kad je neko sa mnom normalan, prijetan pristupačan i ja sam. Ali možemo ti ovako, da dignemo ruku i da kažemo da smo apsolutno iskreni jedno prema drugom i da kažemo da to što si ti, Anđeli, rekla je bilo sve samo ne pohvala. Sada? Čini mi se da sam... Sada ili juče? Sada. Čini mi se da sam osetio blagu dozu ironije i ispravim ako grešim. Nisam. Čak kad sam joj to rekla, odmah sam se ugrizla za jezik i rekla da li je to trebalo da kažem, ipak su joj ramena polugovala. Ali kad sam rekla, rekla sam iskreno, pa sam posle rekla možda ipak trebalo da stavi bar neku ešarpu. Okej. Ili kao dama da obuče najlon čarape, mislim. Ali to vidim tek kad sam joj dala kompliment. Dakle, u mojoj najboljoj nameri da dam kompliment, moje oko opet zapazi nedamsko ponašanje, da budem blaga, evo, pošto vam para uši. Drugi dan je Božića, daj da budemo... Pa to kažem, pošto vam para uši, pošto se njen otac prvi poziva na praznik. Ali najviše mrzim to licemere. Pozivaju se na praznik, a rade sve suprotno od onog što je religiozno. Hvala ti. Moraliste lažne, ne ovo. Odnosno, to je pleonazam. Morali ste, ne volim u listi. Je li to lepo preživao? Jeste. Preživao. Ivana, Jovana, Isidora.